U programu obeležavanja 27. septembra Dana opštine Paraćin, kako ranijih godina, tako i ove, uključila se i osnovna škola Đura Jakšić. Dan opštine tradicionalno učenici i nastavnici ove škole obeležavaju nizom aktivnosti. Škola Đura Jakšić teži tome da uvek proprati sva zbivanja koja se dešavaju u našem gradu. Dan opštine je jedan veliki i značajan datum za našu školu, pa smo se mi sa raznim aktivnostima uključili da obeležimo taj dan. Aktivnosti koje će se u toku cele nedelje odvijati i koje će realizovati učitelji, nastavnici i učenici naše škole su sledeće. Pre svega, drugi razred će imati sportske aktivnosti, poligon spretnosti na temu Zdrava deca, lepši grad. Ono što je vrlo važno, svi učenici od prvog do četvrtog razreda u svojim odeljenjima će u toku nedelje imati tematske dane na temu Paraćin, grad koji u srcu nosim. Učenici osmog razreda sa svojim nastavnicima istorije i likovne kulture su radili jedan kratak film čija će o Vićentiju Rakiću, čija će projekcija biti za sve učenike naše škole. Još jedan izuzetno važan i značajan događaj biće kada u našu školu dođu predstavnici i rukovodstvo iz Sportskog saveza Republike Srbije, a koji je povod. Naša škola je uključena u projekat koji se zove Opremamo škole i taj projekat je u stvari, tim projektom će u stvari naša škola dobiti određena sredstva u vidu sportskih rekvizita. Likovna i literarna radionica u okviru koje su učenici trećeg i četvrtog razreda izradili razne radove, prva je aktivnost realizovana u ovoj školi povodom obeležavanja Dana opštine. Teme radionice bile su Paraćin, moj grad i razglednica moga grada. Ne znam da li znate priču jednu staru o jednom brodu i Parakinu mornaru. Parakine, vilin sine, moj rodni grad po tebi dobi ime. Na drumu Carigradskom smestio se u kotlinu, ogrnuo planinama i uvio u tišinu. Živeli su i pre mene ovde neki divni stari ljudi, rastao je moj grad s njima i počeo da se budi. Vremena su davno prošla, danas ovde živim ja, gde god da odem vratit ću se, samo u Paraćinu moja zvezda sija. U okviru programa obeležavanja Dana opštine u školi Đura Jakšić za starije učenike biće realizovani kviz znanja o opštini Paraćin.